Moja prva konekcija sa Minijem je bila davnih 70. godina kada sam gledao čuveni film Italian Job. I uvijek mi je bilo nekako, ne mogu kažem, jedva sam čekao da porastem i da vozim nekada Minija. A moj današnji gost, inače glumac, imaće tu priliku da vozi jedan Mini baš iz tog vremena. Dakle, Petar Strugar dolazi sa Minijem iz 70. godina, direktno ovde u naš VIP challenge, na stazi Auto Commerce, i sad će morati da se transformiše u ovo moderno doba ovde. Nije ovo za velike ljude. Znaš kako, ili je auto mnogo mali ili si ti mnogo veliki, da? Ne, mislim da je ovo prvo. Jesi ti sećaš filmu Italian Job? Da, naravno. To je film koji je lansirao Mini i zakopao Fiat, pošto su Fiat je zapravo odbio za Fiat 500 da im bude sponsor. Tako je tada. I onda je lansirao potpuno Mini. Da, evo, to je automobil, da kažemo, iz tog perioda. Pogledaj samo vremenom koliko su automobili porasli. Ovo je danas isto Mini koji je bukvalno duplo. Ovaj Mini može da stane u ovoj Mini. Znaš što mene zanima? U tom filmu je bilo gomila nekih situacija kojima su, da kažemo, ili kaskaderi ili glumci to snimali. Da li ti voliš te situacije kada snimaš filmove? Da li to voliš da radiš sam ili kako se zove, ili tražiš kaskadera? Da, radio sam jedan film gde sam igrao borca u kavezima, Posljednji jesen samuraja. Insistirao sam da sve radim sam. A ne, ovo je polica koju sam sam pravio. Insistirao sam da sve radim sam. Prošao sam razne obuke kaskaderske, to me privlači, volao bih da budem glumac kaskader, definitivno, i poprilično radim na tome. Znači, kada bi dobio priliku da budeš u tako nekom, da kažemo, automobilski inspirisanom filmu kao što je Italian Job, da ima puno te akcije, volao bi da to faktički snima sam? Apsolutno, koliko god je moguće. Super, znači ovaj challenge će ti pomoći da te malo edukujemo i da te malo obučimo za te nekada uloge u budućnosti koje će ti se desiti, ja se nadam. Takođe. Trebaš ovdje na stazi Auto Commerce Karting centra da voziš ovaj Mini Cooper SD najbrže što možeš. Dobro. Tako je. A ja ću sad pokazati kod Multivision displeja kako to sve izgleda onako teoretski deo, pa se vraćamo nazad ovde na vožnju, okej? Dobro, dogovorimo. Petre, ovako izgleda staza Auto Commerce Karting centra. Ti treba da voziš Mini što je brže moguće. Znači, ja ću sad da ti objasnim, imaći sad jedan virtualni deo na ovom Multivision displeju, kako izgleda to sa prednje haube Minija. Znači, da kao papagaj ponavljam stalno, koristiš idealne putanje. Jesi bio nekad u situaciji da imaš kacigu, da si na stazi, da... U kolima ne, na motoru da. U motoru i u kartingu, pretpostavljam. Da, i na kartingu. Znači, ono što je najbitnije je da ne praviš greške, da ne ulećiš u krivine prebrzo, izlaziš presporo, to svima pričam. Koristiš crveno-bele ivičnjake gde god možeš. Ja ću ti posle u praktičnom delu objasniti gde dobijaš, gde gubiš. I da probaš da onako da se smiriš, da voziš što čistije, što tečnije ta dva kruga koje ćemo ti meriti, jer je poenta cijele priče da budeš najbrži, što je moguće... Brži, tako je. Sam se zapetljio sad u celoj priči. Najbrži mogući. Najbrži mogući. Tako da sve možda me pitaš ako te sad nešto zanima, koja je brzina, gde, kako, zbog čega. Ovdje ti pokazuje, vidiš, 0.8G, 0.9G, 1.2 ćemo ići G silu. Slušam te. Ne znam, zanima me najviše kako se koriste ti crveni ivičnjaci. Pošto uglavnom u saobraćaju ih izbegavaš. Sad ću ti pokazati, ono što je bitno, voziš automatski menjač u manualnom modu. Znači voziš na brzine kao Formula 1. To je okej. Pošto privatno vozim automatik. Idemo, izvoli Petar na mesto suvozača. Ti pobjegao stazu, znaš kako se kaciga stavlja. Ti si stari motorciklista. To je to. Znači, pozicija za volanom, 90 stepeni, noge, ruke. Zašto? Zato što, išao meni malo sad ovde, zato što ti moraš svakog momenta da imaš dovoljno dugačke ruke da imaš reakciju. Menjaš brzine na volanu, znači ruke su ti tu, imaš brzina niže, brzina više
piše ti M1, M2 na displeju. Sad ćete voziti polako. Kako generalno ti voziš auto po gradu? Pa, kako kad, zavisi kako sam raspoložen i koliko sam umoran. I daš nekad sebi oduška da malo voziš brže ili... Pa dam kad putujem za Crnu Goru, a često putujem za Crnu Goru i onda... Pa onda malo pokriviram. Pa da. Sad ću malo da ubrzam. Vidiš ovo, možeš i ovako. Sad ti kapiraš, znači, evo vidiš ovo, ono što sam ti rekao, to možeš i ovako. Ovdje vodi računa, ovdje može se desiti da izletiš ovamo. I sad u ovom sporom delu uvek možeš da se igraš ovako. To ti je ono i kao Italian job, znaš, ono kada se voze. Da. Mislim, jednostavno. Vidiš, evo. Spreman? Ajde da probamo. A? Ajde. Sada sam malo obeshrabren, postavio si visoku lestvicu. A nije, pa gotovo vozili polako, no čisto da vidiš kako je... A ovo je mnogo brzo za mene. Znači vidi, ja sam s tobom u autu, Dobro. tako da ja ću ti govoriti šta, gde, kako da radiš. Prvo namesti sedište, polako, bez nervoze. Ako ti odgovara, Odgovara. dobro. Znači ovdje plus minus. Tako, i sad vozi polako. Idemo Petre. Ajmo, bravo. To je dobro. To ne valja. Pazi, ovo je snimatelj, moram sam malo da te okrenem. Čisto da ga ne bi nosili. Pa to si ti. Pa ja sam, pa sad treba da nosimo snimatelja na haubi, ili šta? Pa, može i u gepeku. Imamo ove gumene nove, znaš. Da. Kočiš jako. Da, bravo. Bravo. A? Kad su posljednji put proklizavali ovako točkovi? Tu i tamo. Vozimo terenca SUV-a, tako da... Pa da se ne čuje baš tako. Pa ne, ali nešto sam vozio za Trebinje i asfalt je bio... Evo, što ne valja. Da. Evo, pomoć prijatelja, da ne odnesemo neku gumu. Znači, bitno je da uđeš sporije, a da izađeš brže. Kapiraš, ako tebe sve kontra. Dajmo sad pun gas. Ovo je prvi krug koji ti se meri. Kočimo. Bravo. Tu. Znači, ubio si prednje gume od života. Kočiš jako. Jelija, kako ti misliš da menjaš brzine kada jednom rukom voziš? Ajde sad mi to objasni. Koči. Bravo. Sad ne znam koja je brzina. Ne mogu da se snađem s ovim menjačem. Vidi, toliko motaš ovaj volan da treba da ih zamolimo da nam naprave da možeš još 2 kruga da ga okreneš. Treba mi ono za kamionđi, Kugla! Ona kugla, da mogu da... Malo ide adrenalin, jel? Znači, uništio si Nokian gume, znači razglavio si. Nokian i ja vozim. Da, ajde, gas, slobodno idemo još jedan krug. Ajmo, sad ću da čubam tvoj prvi krug. Kočiš jako. Još. Ajmo. Ko je Petrov prvo vreme u prvom krugu? Prvi krug 62. Znači, minut 0,2, dobar si. Najbrži si među gošćama. A nosim i devojačku kacigu. Pa to, znači potpuno si ovo, svrstat ćemo te u drugu kategoriju. Koči jako. Ajmo, seci, bravo, dodaj malo gas. Ajmo, Petra, ajde, možeš ti. Kočiš jako. Istu grešku si napravio sva 4 puta. Ajme, idemo, ajmo još 3-4 krivine imaš do cilja. Kakav težak fizički rad, znači. Gdje će tamo ovdje put, ej. Ajmo, seci, prođi kroz startni cilj, prođi, drži gas, ajmo. Polako, ajde da ohladim auto, idi polako nazad. A reci mi kakav je osjećaj kad imaš ovako kacigu na glavi, a u automobilu si imaš zatvorenu stazu? Nezgrapno, prilično nezgrapno. Jer da? Pazi, ja sam ronilac, ronim na dah od malena i navikao sam na gomilu opreme oko sebe. Ali u kolima nisam navikao na gomilu opreme. Koči, stani ovdje. Uznojio si se malo, a?
Jesam, vruće. Jeste, a? Mislim da je ono efekat staklene bašte. Mogli smo prozor da otvorimo, nisam mnogo brzo išao. Pa što misliš da nisi? Nije, vreme nije toliko loše. Ne, jel? Ne, Zanimljivo. da. Sa toliko grešaka. Mnogo grešaka, da. I uvek na isto mesto. Znaš šta, sad ću ti reći jednu stvar. S obzirom da voliš, da si adrenalinski tip i da voliš te stvari, organizovali smo za sve naše učesnike da učestvuju u trci Budi pobednik Autokomers karting centra. Dobro, Možda voziš karting mogu. i tvoje vreme će se meriti i prva nagrada je onaj Volkswagen Up koji se nalazi tamo. Dobro. Tako da malo treninga ne bi bilo na odmet, a? Ne bi bilo bi dobro da skinem koje kilo, pošto 90 kila na kartingu nije dobro. Bravo Petre, 1.02 prvi krug, 1.00 drugi. Vidio se progres u tvojoj vožnji, Dobro. što ja unutra uopšte nisam vidio, verujem mi. Znači nisam ni znao da Min ima toliko krugova Na volanu. da se volanu vrti, da se nisam. Znači ono, bukvalno... Ali jednom rukom. Vozio sam levom rukom. A jeste, da. I posle kažeš imao si problem sa menjanjem brzina. Pa kako da ne možeš kad držiš ovde volana, ovde su ti komande za menjanje brzine. Navike. Si zadovoljan sa svojim vožnjom i učešćem? Pa s obzirom da prvi put radim ovo, jesam. Znači sad sledeći put kad bude bila neka akcija u filmu da treba ono oko Slavije... Treba vežbe. A? Treba da se vežba, nisam radio ovo nikad, nisam vežbao nikad, ali Tu sam malo vežbe može da se pomoći ću ti savlada. biti šta god ti budem. Hvala još puno. jednom. Dogovoreno. To je bio Petar Strul, vidimo se ponovo sledeće nedelje.